Sastanku okružnog odbora prisustvovali su predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić, potpredsednik glavnog odbora Aleksandar Šapić, član izvršnog odbora i koordinator za Mačvanski Kolubarski okrug Branislav Malović, predsednik gradskog odbora Loznica i član predsedništva SNS-a Vidoje Petrović, poverenici odbora u Malom Zvorniku Zoran Jevtić, Ljuboviji Milan Jovanović i Krupnju Ivan Isajlović, te narodni poslanici Ivana Popović, Milijana Sakić i Milan Jugović, kao i blizu 500 članova Srpske napredne stranke iz ovih odbora. Po završetku sastanka medijima su se obratili domaćin skupa Vidoje Petrović i potpredsednik glavnog odbora Aleksandar Šapić. Loznica je večeras bila domaćin jednom stranačkom okupljanju članova Srpske napredne stranke, gradskog odbora Loznice i opštinskih odbora Krupnja, Ljubovije i Malog Zvornika. Mi smo imali zaista jednu privilegiju da sa nama razgovaraju naši najviši stranački funkcioneri, dakle, predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, gospodin Darko Glišić, naš potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke, gospodin Aleksandar Šapić, i naravno član izvršnog odbora i koordinator za Podrinjski i Kolubarski okrug, gospodin Malović. Dakle, naši članovi imali su prilike da neposredno razgovaraju sa našim funkcionerima. Svi smo mi okupljeni oko jedne ideje, oko jedne politike i mislim da je, evo, i sam potpredsednik stranke, gospodin Šapić, na najbolji način poslao jednu poruku da je došlo vreme u Srbiji da se okupimo, da se saberemo oko dobrih ideja, da svima kojima je Srbija, kao što ja to volim da kažem, za Loznicu, na prvom mestu, vrata su otvorena za nove ljude, za nove ideje, kako bismo uspeli da sprovodimo jednu zaista vizionarsku državničku politiku predsednika i naše stranke države gospodina Aleksandra Vučića. Ja neću da krijem to zadovoljstvo da smo mi u proteklim godinama apsolutno imali najveću podršku u istoriji ovoga grada, zahvaljujući našoj državi, predsedniku države, gospodinu Vučiću, našoj vladi, i to nas sve ovde obavezuje da u političkom radu neposredno ostvarujemo komunikaciju sa građanima, da otvorimo vrata za nove ljude, za nove ideje, jer kao što smo i sami svesni, pred nama su ogromne mogućnosti kojih možda ponekad nismo u dovoljnoj meri svesni. Ali nikad dobro ne dolazi samo. Dolaze iskušenja, dolaze neki novi teški momenti, da li je to u pitanju spoljna politika, da li će to biti neka globalna ekonomska kretanja i slično. Sve to, dakle, zahteva jedno okupljanje i ovo je divan primer. Nadam se da će u budućnosti biti mnogo više takvih. Mi smo srećni što je u našim redovima gospodin Šapić i dojuče njegova stranka, postali smo deo jedne političke opcije i to je nešto što daje jedan dodatni impuls. Siguran sam da će to u perspektivi naši građani i u Loznici i u čitavoj Srbiji moći da se uvere na delu. Jer, verujte mi, ništa bolje ne govori o nama, o politici koju sprovodimo, nego ono što ostavljamo iza sebe. Iza nas, od predsednika, pre svega stranke i države, pa svih nas koji ga sledimo, ostaju konkretna ostvarenja, dela. Ona su vidljiva, ona su merljiva. U narednom periodu pokušat ćemo, dakle, da dodamo gas, da budemo još bolji, još odgovorniji, još posvećeniji i naravno, ono što je jako važno, Srpska napredna stranka se u znatnoj meri podmlađuje. Nova energija, mladost, entuzijazam, nove ideje, novi vidici, to je ono čime mi možemo zaista da se dodatno obratimo našim građanima, da prepoznaju to i da budu svesni da ćemo se boriti, da nam je Srbija na prvom mestu. Ja bih prvo da se zahvalim na ovakvom dočeku, na broju ljudi koji nas je sačekao, na jednoj zaista izuzetno pozitivnoj atmosferi, jednom entuzijazmu koji je za svaku pohvalu i da, evo, ja sam prvi put sada ovde u Loznici kao član Srpske napredne stranke i kao potpredsednik glavnog odbora i želim stvarno da, eto, ukažem i da pokažem jedno poštovanje prema jednoj zaista očigledno dobroj stranačkoj organizaciji, na ljudima koji vole svoj posao pre svega
i koji, takav mi je utisak bio, ja verujem da će to i vreme pokazati, su svesni odgovornosti i svega onoga što nosi jedan stranački rad i svesni poverenja koji njihovi sugrađani pre svega daju za sve one dobre i lepe stvari koje se nadam da ćemo učiniti u budućnosti i koje su na kraju krajeva do sada urađene, jer puno dobrih stvari je u ovom delu zapadne Srbije urađeno. Tako da razgovarali smo o onome što nas čeka, pre svega čeka nas jedna poprilično teška godina, čekaju nas izbori sledeće kalendarske godine. Posledice pandemije nadamo se da će biti sve manje i manje i da situacija ekonomska u kojoj se nalazi cela Srbija, da će uspeti da se zadrži i na ovom regionu i da jednostavno od neke jeseni da se taj talas, iako ga bude bilo, da neće biti više nikada kakav je bio pre toga i da neće ugroziti normalno funkcionisanje čitave zemlje, a onda i ovog kraja i Loznice. Tako da, jedan prijateljski, pre svega prijateljski razgovor koji protekao u jednoj dobroj, zdravoj atmosferi. Eto, ja se nadam se, siguran sam da ovo nije ni posljednji put da sam ovde i trudit ću se kada god mi uslovi budu dozvoljavali da dođem u Loznicu, ne samo zbog naših prijatelja i saboraca iz Srpske napredne stranke, nego i zbog svih ljudi koji ovde žive i da, eto, pokušam da dam i neki svoj skroman doprinos nekim dobrim stvarima koje bi trebali ovde da se urade.